Dobrodošlica za ministra Nedimovića koji je inicirao rekonstrukciju puta na ulasku u Bešenovo. Rekonstruisan je put u dužini od 3,2 km gde je zamenjen asfalt na kolovozu širine 6 metara, a rade se i nove bankine. Tako da mogu da kažem da inicijativom našeg ministra dobili smo ovaj put koji smo tražili i čekali smo na njega, ali smo i dočekali. Pre par meseci smo dobili projekat, dobili obaveštenje da je odobren put da se radi. Evo danas ste svedoci da smo mi taj put danas svečano i otvorili. Otvorio je ovaj put najstariji meštanin sela sa gospodinom ministrom Branislavom Nedimovićem. Tako da sam taj čin govori koliko je nama taj put bitan, koliko nam je važan, kad stariji ljudi ne sećaju se kad je prošao put, tako da doživeli su, njihova sreća je danas, da kažem, vidljiva. Tako da u narednom periodu mi ćemo da gledamo da uradimo i ovaj put iznad sela koji vodi u Bešenovački prnjavor do našeg jezera, ovo koje znate da je popularno i aktuelno u ovim vrućinama. Rekonstruisani put je u saobraćaj pustio ministar poljoprivrede Branislav Nedimović zajedno sa Milanom Aleksićem, najstarijim meštaninom Bešenova. Država je u zadnjih godinu dana pola milijarde dala za puteve u Mitrovicu i selima. I imamo mi još dosta posla da radimo i hvala vam što ste podržali ovo i što ste čekali. Ja znam da je bilo jedno mjesec dana problema da dođete u selo, ali nema put u prodavnici da se kupite da ga donese. Vrednost ovih radova je 92 miliona dinara, finansiraju ih Putevi Srbija, izvođač radova je rumsko preduzeće Srem Put. Pored puta za Bešenovo rekonstruisan je i put od Šuljma ka Velikim Radincima, što je svakako od velikog značaja za meštane ovih sremsko-mitrovačkih sela.